Pozdrav ljudi, Samsung S25 Ultra, družimo se već nedelju dana i došlo je vreme da vam ispričam neku svoju priču i da vam prenesem utiske koje sam stekao u toku testiranja ovog telefona. Naslednik prošlogodišnjeg modela, ali bez oštrih ivica. Razlike su male i suptilne, ali su primetne, počevši od težine. Nova Ultra je lakša za celih 15 grama, što ga dosta čini lakšim za korišćenje i generalno lakšim za korišćenje jednom rukom. Nekako smo svi zaboravili one stare Note-ove 7, 8 i 9 koji su bili svi sa zakrivljenim uglovima i u kombinaciji sa zakrivljenim ekranom imali su odličnu ergonomiju. Kod nove Ultra nema više zakrivljenog ekrana, što ja pozdravljam, ali su tu zato zakrivljeni uglovi koji telefonu daju dosta bolju ergonomiju u odnosu na njegove prethodnike. Mnogi se neće složiti sa mnom, ali opšti utisak je takav da je ovo mnogo telefon lakši za korišćenje. Bokovi su potpuno ravni i onda je to dovelo do toga da je ovaj telefon i malo uži i malo tanji u odnosu na 24 Ultra, što ga u principu čini dosta lakšim za korišćenje ovako jednom rukom. Kada smo kod bokova, bokovi su napravljeni od titanijuma. Titanijum je rezervisan samo za Ultra model. S25 i S25 Plus su napravljeni od aluminijuma. Da bi sve ovo bilo na jednom mestu u teškim eksploatacionim uslovima, brine se IP68 sertifikat otpornost na prašinu i vodu. Do 1,5 m dubine 30 minuta. Mada može to i dublje, ja sam sa 24 Ultra skakao u bazeni na 2,5 metra. Nikad mu ništa nije falilo. To su samo smernice kako da rukujete sa telefonom. Nije striktno 1,5 m, može i do 2 metra dubine, ali kraći vremenski period. Kao što rekoh, ekran je potpuno ravan. Po specifikacijama bi trebalo da je isti na oba modela, ali u realnom radu 25 Ultra deluje da ima malo bolji ekran. Osvetljenje je 2600 nica, ali kod Ultra to deluje malo svetlije u dnevnim uslovima. Antirefleksivni sloj je takođe unapređen i sada nema onih ružnih otisaka prstiju od korišćenja telefona kao što je to bio slučaj na 24 Ultra. 25 Ultra je dobio i ozbiljnu nadogradnju ekrana kroz opciju Pro Color. Ona se aktivira automatski u podešavanjima ekrana kada aktivirate QHD rezoluciju. Jeste da će možda malo više trošiti baterije, ali verujte mi, isplati se. Video je dosta svetliji u odnosu na 24 Ultra, oštriji i deluje kao da je 6K sadržaj, a ne da je isti 4K sadržaj u 60 frame-ova po sekundi. U kombinaciji sa ovim tankim bezelima sa strane, sve to deluje mnogo lepše na 25 Ultra i telefon deluje više premium od prethodnog modela. Po mom skromnom mišljenju moglo bi se reći da je ekran glavna nadogradnja ove godine na Ultri. Za bezbednost na telefonu zaduženi su ultrazvučni otisak prsta koji je ugrađen u ovaj lepi ravni ekran i prepoznavanje lica preko prednje selfie kamere. Ja nešto nisam ljubitelj tog prepoznavanja lica jer na Samsungu nemamo tih naprednih senzora koji bi vršili 3D analizu lica i tako otključavali telefon. Kao što rekao, ultrazvučni otisak prsta na odličnoj poziciji, brz, pouzdan, retko kada će vam se desiti da ne otključa telefon. A da bi ovaj ekran imao snage da sija u punom sjaju, brine se baterija od 5000 mAh. To je jedna velika sramota šta Samsung radi sa ovim baterijama i sa brzinom punjenja na ovim Ultrama. Ajde, za ove slabije modele razumeo bih da je 45 W, što je najgore, 25 ima samo 25 W. Imamo identičnu bateriju već godinama unazad sa identičnim punjenjem od 45 W. Ja imam ovaj 45 W originalni punjač i testirao sam punjenje na ovom telefonu. 57 minuta od 1 do 100%. Nije to neko dugo vreme punjenja. Čini mi se da je prethodnih godina to bilo sat i 10 minuta, ali sada nekako sa ažuriranjima izgleda da je to malo popravljeno i da ide na 57 minuta. Što je još i gore, na 24 Ultra sam izmerio rezultat od 55 minuta, znači 2 minuta brže se napuni 24 Ultra od 25 Ultra.
U vremenu kada je standard brzine punjenja 65 W, a telefoni lagano idu i kao onih 120 W, Samsung se tvrdoglavo drži ovog 45 W punjenja i od toga ne odustaje. Jedan veliki minus i nikako ne dobija preporuku što se tiče punjenja i kapaciteta baterije. Sa druge strane, autonomija baterije zaista nije loša i u mnogome zavisi od toga kako koristite telefon. Ako ste napredni korisnik koji koristi sve mogućnosti ovog telefona, punit ćete bateriju jednom dnevno. Ako ste prosječan korisnik koji telefon koristi za surfovanje netom, dopisivanje, kuckanje, opali po neku fotografiju, 2 dana bez problema. Ali ako telefon koristite za video snimanje, fotografisanje i to radite često u toku dana, plus posle toga ide neki video editing, punit ćete bateriju i 2 puta dnevno kao što se meni dešavalo u toku testiranja ovog telefona. Znači taj screen on time ne mora ništa da vam znači, jer u zavisnosti od upotrebe imat ćete veći ili manji screen on time. Negde prosek tog screen on time-a je oko 8 sati. Kada smo kod autonomije baterije, jedan od većih potrošača uz ekran je chipset koji je ugrađen u ovaj telefon. Naravno Snapdragon 8 Elite 4 Galaxy, uparen sa 12 GB RAM-a, skladišnim prostorom koji počinje od 256 GB do 1 TB, u mom slučaju 512 GB model. Strašan chipset koji jede sve pred sobom. Samsung je u prezentaciji najavio da je ovo chipset koji je bolji od 8 Gen 3 za nekih 30 do 40%, što pokazuju i sintetički testovi. 3D benchmark stres test takođe daje ovom procesoru prednost od 31%. Imali smo najbolji lup 6566 naspram onog na Gen 3 koji je imao 5076. Razlika u korist Elita 31%. Takođe frame rate je poboljšan na ovom telefonu, grejanje je smanjeno, imali smo dosta bolji frame rate, nekih 48 frameova po sekundi naspram 36 frameova na 8 Gen 3. Potrošnja baterije, kažem opet manja na 8 Elitu, za 20 okretanja na 3D benchmark stres testu potrošio je 9% baterije, 8 Gen 3 je potrošio 12% baterije. Telefon se i osetno manje greje u odnosu na 24 Ultra, to se osjeća i pod prstima, a ja sam to i izmerio. 24 Ultra je imala maksimalnu temperaturu od 46 stepeni, dok sam na 25 Ultra izmerio 44 stepena. Sve to dovodi do toga da je telefon lepše i komfornije koristiti kada se koristi malo duže, znači pri nekim intenzivnim operacijama, i da će vam duže baterija trajati zbog manje temperature uređaja. Za drugo benchmark testiranje sam koristio Geekbench 6 aplikaciju i ona takođe potvrđuje sve ove rezultate i čak šta daje malo i veću prednost 25 Ultra. U single core-u smo imali razliku od 36% na strani 25 Ultra, dok je u multicore-u bila još veća razlika od 40%. Ne znam da li ste znali, ali 8 Elite je prvi chipset kod Androida koji ima bolji multiscore od iPhone-a i A18 Bionic procesora. Video igre nisu problem ni jednom ni drugom telefonu, sve se vrti brzo i glatko, počevši od Call of Duty-a i multiplayera koji ide lagano na maksimalnim detaljima u 120 frameova po sekundi, pravo uživanje igrati ga na ovom telefonu, a i na 24 Ultra takođe. Asphalt 9, sve glatko i fluidno, nisam primetio ni jedan glitch da se desio u toku igranja na oba telefona. Jedina igra koja je malo namučila 25 Ultra je Genshin Impact. Dok sam ga downloadovao, skidao, telefon se baš onako poprilično zagrejao kao u benchmark testiranjima, ali nakon toga je nastavio da radi fluidno i jedina igra gde je frame rate bio 60 frameova po sekundi. Na papiru i u benchmark testiranjima razlike su velike. Da li će one biti velike za prosječnog korisnika? Verujem da neće, jer i 24 Ultra i 25 Ultra rade podjednako dobro. 8 Gen 3 je fenomenalan procesor, ne bi u ostalom Samsung dao 7 godina ažuriranja za 24 Ultra. Ali ako koristite telefon za video editing, znači da obrađujete video klipove na ovom telefonu, 25 Ultra će vam biti značajno brži i kada montirate video klipove to se zaista osjeća, plus toga što se telefon manje greje.
Ja sam montirao jedan mali klip za primer i nekih par sekundi je on brže izmontiran nego na 24 Ultra. To je bitno zato što kada montirate veliki videoklip koji traje 15-20 minuta ili pola sata, ta razlika će biti još uočljivija i telefon će se još manje grejati nego 24 Ultra i 8 Gen 3. Kamera sistem od ukupno 5 kamera. Verujem da je svima dobro poznat jer je većina sistema preuzeta sa Samsunga S24 Ultra. Jedina prava nadogradnja ove godine je to ultra široko sočivo koje je dobilo kamera senzor od 50 megapiksela. Pored njega, ceo interfejs kamere je redizajniran i sva podešavanja su tu, ali im je promenjena pozicija, tako da ono sve što je bilo na ekranu gore na vrhu, sada je to prebačeno u donji deo ekrana i tako je telefon mnogo lakši za korišćenje jednom rukom dok nešto snimate u uspravnom modu. Uglavnom se tako i snima u današnje vreme jer se sve te video snimke i fotografije izbacaju na društvene mreže i zahteva se taj format fotografisanja i video snimanja. Ultra široka kamera je doživjela onu pravu nadogradnju i sada je to dosta konkurentniji senzor ostalim kamerama na S25 Ultra. Zbog toga je sada dodat i onaj slajder za glatki prikaz u toku video snimanja, gde možete lagano lepo da povećavate ili da smanjujete kadar, to jest da prelazite na ultra široku kameru. Pored toga, na kameru je dodata i mogućnost 8K video snimanja u 30 frejmova po sekundi, što na S24 Ultra nije moglo. Mogli smo da snimamo samo glavnom i telefoto kamerom 8K u 30 frejmova po sekundi. Fotografije su takođe unapređene i deluju dosta bolje na 25 Ultra, tamniji delovi kadra su dosta bolje otvoreni i manje šuma imamo u tamnijim delovima kadra. Generalno, dinamički raspon je dosta bolji na fotografijama kod 25 Ultra. Kao što sam rekao, pojačano je i video snimanje i sada imamo dosta bolji video snimak u noćnim uslovima gde kamera dosta bolje otvara tamnije delove kadra i evo vidjet ćete u ovom primjeru gde je krošnja drveta, koliko više detalja ima na video snimku kod 25 Ultra. U dnevnim uslovima kamere su dosta slične i imaju dosta kvalitetan video zapis i jedna i druga, dobro odrađuju video stabilizaciju, mada video stabilizacija nije ni prioritet na ultra širokim kamerama, jer su one tu da bi snimale širi kadar, a ne da bi imale dobru stabilizaciju. Sve u svemu, odlična nadogradnja za ultra široku kameru. Glavni kamera senzor je identičnih specifikacija kao na 24 Ultra. Takvi su rezultati koje su i dobijeni u toku testiranja. Uglavnom su vrlo mali, ali su primetni. Fotografije su za nijansu svetlije, bolje otvaraju tamnije delove kadra i imaju malo manje šuma u tamnijim delovima kadra. Dinamički raspon je takođe malo bolji na fotografijama kod 25 Ultra. Ono što mene raduje je popravljen 200 megapikselni mod. Kod 24 Ultra je bio neki problem gde je taj 200 megapikselni mod pravio baš dosta problema u toku fotografisanja. Fotografije su znale da budu iskrivljene sa drastično različitim bojama od onoga što vidimo u stvarnosti i, blago rečeno, bile su izobličene. To je sada kod 25 Ultra ispravljeno i dobili smo kvalitetne fotografije sa 200 megapikselnim modom koje se mogu koristiti, a da ne zoomiramo ništa, nego već okinemo fotografiju sa 200 megapikselnim modom i onda posle toga možemo da zoomiramo fotografiju mnogo više nego u običnom 12 megapikselnom modu. Neprijatno iznenađenje su video zapisi koji su dobijeni sa glavnom kamerom 25 Ultra. U gotovo većini situacija 24 Ultra ima bolje video snimanje u 4K rezoluciji pri 60 frejmova po sekundi. Takva je situacija bila i sa onim shortsom koji sam izbacio na YouTube gde sam pitao ljude koji video im se više sviđa, a da nisu znali koji je koji. Većina ljudi je glasalo za broj 2 koji je bio S24 Ultra. Pravilo S24 Ultra uglavnom ima kontrastniji video zapis sa dosta više detalja. Na 25 Ultra ti video zapisi deluju nekako ispravno, ali ovaj ekran koji je ugrađen u ovaj telefon dosta lažno predstavlja te video zapise. Kada taj video zapis prebacite na S24 Ultra, on deluje identično kao onaj koji je snimljen sa 24 Ultra. Znači, ove godine glavna zvezda je ekran ovog telefona. Nadam se da će te video zapise ispraviti i da će situacija biti malo bolja u nekim ažuriranjima. Nadam se ne samo na štetu 24 Ultra,
i onda da nam kažu, evo, ispravili smo situaciju, sada imate bolje video zapise na 25 Ultra, a na 24 Ultra smo ih pogoršali. Kod noćnih video snimaka situacija se, čini mi se, menja u korist 25 Ultra, jer ima malo svetliji kadar i bolje otvara tamnije delove kadra, a u pojedinim slučajevima, konkretno u ovom primjeru, imalo je i više frejmova po sekundi. Kada to uporedimo, 25 Ultra u noćnim video snimcima ima oko 10% više frejmova po sekundi, nekih 50 frejmova po sekundi, dok je 24 Ultra imao 40 i kusur frejmova po sekundi. Nije to neka velika razlika na papiru, ali se uživo oseti, vidi se da je video nekako fluidniji i da ima malo više detalja u odnosu na 24 Ultra. Kod telefoto kamere situacija je suprotna u odnosu na glavnu kameru, jer su video zapisi u dnevnim uslovima bolji na 25 Ultra sa telefoto kamerom. Deluju fluidnije i imaju više detalja u kadru i stabilizacija odrađuje malo bolji posao nego na 24 Ultra. Međutim, kada padne noć, 24 Ultra ima blagu prednost kod telefoto snimanja. Vidjet ćete na ovom primjeru da 24 Ultra ima blago kontrastniji video, da se nekako sve to lepše vidi, a da se 25 Ultra trudi maksimalno da posvetli kadar i u tom posvetljivanju kadra gubi dosta detalja i stabilizacija je malo lošija u odnosu na 24 Ultra. U principu, sličan video, ali malo bolji na 24 Ultra. Kod fotografija koje dobijamo sa telefoto sočiva, u principu bolje rezultate imamo na 25 Ultra. Uglavnom na svim fotografijama imamo više detalja u kadru, tamniji delovi kadra su bolje otvoreni. Generalno dinamički raspon je dosta bolji na 25 Ultra, kako u dnevnim uslovima, tako i u noćnim uslovima. Znači za telefoto fotografiju bolji je 25 Ultra, pogotovo na većim vrednostima zooma, jer stabilizacija odrađuje bolje posao i u onim varijantama kada hoćete da slikate mesec, mnogo ćete lakše slikati mesec sa 25 Ultrom nego sa 24 Ultrom i na kraju krajeva imat ćete dosta više detalja na fotografiji sa 25 Ultra. Telefoto kamera koja ima optičko veličanje od 3 puta i senzor od 10 megapiksela je kamera koja bi po meni trebala da se izbaci sa ovog telefona i da se doda na nešto drugo, da se pojačaju neke druge specifikacije telefona. No dobro, nikad se ne zna, možda i 26 Ultra dobije 50 megapikselni senzor sa 3 puta uveličanjem. Uglavnom su fotografije identične i neke razlike su u koloritetu. Ja bih dao prednost 25 Ultra jer ima malo prirodniji kadar i malo prirodnije boje u odnosu na 24 Ultra. Sa ovom kamerom se ne radi nikakvo video snimanje jer se ona drastično razlikuje od ostalih kamera senzora na telefonu. Selfie kameru na 25 Ultra ne možemo nikako da pohvalimo, bez obzira što su to identične kamere na papiru, 24 Ultra pravi mnogo bolje fotografije i video zapise u odnosu na one koje su dobijene sa 25 Ultra. U portretnom modu, kada pravimo fotografije, na fotografijama sa 25 Ultra se javljaju neki artefakti u onom bluru, što ne deluje nikako lepo za videti. Taj bokeh i to zamućenje pozadine je mnogo lepše na 24 Ultra. Generalno su fotografije kontrastnije, izgled lica i ton boje lica je mnogo lepši na 24 Ultra. Takođe ima i više detalja, tako da ako vam je bitna selfie fotografija, onda 24 Ultra. I kod video zapisa nije bolja situacija, jer 24 Ultra ima dosta kontrastniji video zapis, što uvek deluje atraktivnije za društvene mreže i ljudi uglavnom biraju takve video zapise. Uz to ima i više detalja u kadru, pa sve ukupno 24 Ultra ima bolju selfie kameru. I za kraj moramo da pomenemo Android 15 i korisnički interfejs One UI 7 koji Samsung odvaja od ostalih Android proizvođača. Ovogodišnje promene su zaista velike, ima i nadogradnja i promjena i teško bi se to sve predstavilo u jednom videu, video bi trajao u beskonačno. Uglavnom se svode na kozmetičke promjene, neke nadogradnje u odnosu na Android 14 nisu toliko primetne. Ono što se meni ne sviđa gde je Samsung krenuo su te neke kozmetičke promjene. Promenjene su ikonice i sada mi nekako podsjećaju na one Xiaomi ikonice, što nikako nije interesantno. Sva sreća pa se to lako menja i izbor je vrlo veliki
Tako da se vrlo lako otarasimo tih standardnih ikonica. Kod mene su odmah istog trenutka postale HTC ikonice kao i na 24 Ultra. Ono što mi se takođe nije svidelo, a telefon tako dolazi iz kutije, je kontrolni centar i centar sa obaveštenjima. To je sada takođe isto kao kod iPhone-a, Xiaomi-a i Honora. Levo je kontrolni centar, desno je traka sa obaveštenjima i onda prevlačenjem levo-desno prelazimo sa jednog na drugo. Opet kažem, sve se to lako menja u podešavanjima i hvala Samsungu što nam je ostavio izbor da li ćemo da koristimo takav kontrolni centar sa obaveštenjima ili ćemo da koristimo stari način kontrolnog centra gde se duplim povlačenjem na dole dobija kontrolni centar i traka sa obaveštenjima. Ja sam to istog trenutka promenio i vratio na taj stari kontrolni centar. Widgeti su takođe dosta izmenjeni i drugačiji su malo, nisu više kao što su bili na Androidu 14. Način postavljanja opet podseća na iPhone sa onim zadebljanim uglovima, pa tako možete da vršite promenu veličine widgeta. Nisu baš ni najbolje optimizovani jer neke widgete ne možemo baš da postavimo onako kako mi hoćemo na ekranu. Na One UI-u 6.1 to je bilo skroz drugačije, ja sam na primjer widget za slušalice mogao da postavim na 1/4 ekrana, onako kako sam ja hteo, dok je na Androidu 15 to nije moguće, već on negde nađe veličinu tog widgeta i tako sam postavi taj widget, kako njemu odgovara. Još jedna stvar koja mi se ne sviđa kod widgeta je nemogućnost podešavanja transparentnosti widgeta, što je bilo na One UI 6.1 normalno. Znači, birate da li će widget biti sa potpuno neprovidnom pozadinom ili sa providnom pozadinom. Na Androidu 15 toga nema, već možete da birate samo da li će widget imati pozadinu ili neće imati pozadinu. Znači, mogućnosti prilagođavanja su malo downgradeovane u odnosu na Android 14. Meni sa aplikacijama je drastično redizajniran i sada imamo vertikalni prikaz tih aplikacija. To pozdravljam, meni se to više sviđa jer stvarno deluje nekako glatkije i fluidnije. Sve je jedna stranica, nije ono kao na Androidu 14 da idemo levo-desno pa da to preskače sa jedne strane na drugu stranu. I ovako u kombinaciji sa ovim HTC ikonicama me podsjeća na onaj stari HTC Sense gde je taj meni uvek bio vertikalan i išao lepo, glatko i fluidno bez preskakanja strana. Ovogodišnja glavna tema predstavljanja novih S25 modela su bile AI opcije i njihove mogućnosti. AI ovo, AI ono. U principu imamo isti set alata koji smo imali i do sada jer na našem govornom području za srpski jezik te opcije uopšte nisu funkcionalne koje oni promovišu i reklamiraju, već nam ostaje znači isti set alata, uređivanje fotografija, brisanje i dodavanje predmeta i subjekata za fotografije. Jedino što se korisno ponovilo je taj brisač pozadinske buke u video editoru i to je zaista korisna stvar. Treba mu još malo tuniranja, ali radi odlično. Evo poslušajte u ovom primjeru kako je odradio pozadinsku buku. Testiramo video snimanje sa pozadinskom bukom. Ćale u pozadini nešto testeriš. Sad ćemo da vidimo kako radi ovaj novi Audio Eraser. Testiramo video snimanje sa pozadinskom bukom. Ćale u pozadini nešto testeriš. Sad ćemo da vidimo kako radi ovaj novi Audio Eraser. Tu je ova nova opcija Now Brief. Po meni, ne znam zašto je ovo AI opcija, ovo je čista šminkerica, tu je samo da bi ovaj početni zaključani ekran izgledao malo bogatije, lepše i to je to. Pružam vam neke informacije u toku dana, neke sažetke dana o vremenskoj prognozi i još o nekim sitnim stvarima. Kada uključite štopericu, a ugasite telefon, štoperica će se pokazati na tom delu ekrana. YouTube Music i još neke sitne stvari. I za kraj imao bih da zamerim i Samsungu par nekih stvari koje mi se stvarno ne sviđaju na 25 Ultra. Pored tog 45W punjenja i te baterije od 5000 mAh, velika zamerka ide na račun S Pen olovke. Svaka Ultra je Ultra baš zbog S Pen olovke i odvaja je od ostalih Android telefona pa i od iPhone-a jer su mogućnosti ovog S Pena neverovatne i sa njime možete svašta da uradite. Ali ne i sa S Penom na 25 Ultra.
koji je downgradovan u odnosu na 24 Ultra. I ovo dugme sada malte ne služi ničemu jer nemamo više kontrola u vazduhu i ne možemo da pravimo fotografije sa ovim tasterom i ne možemo svašta nešto što smo mogli na 24 Ultra. Njihovo opravdanje za izbacanje Bluetootha sa S Pen olovke je da to mnogo malo korisnika koristi. Pa evo, ja ga baš koristim. Dosta puta sam ovo dugme koristio za fotografisanje. U onom trenutku kada sam pravio fotografije na teleskopu i video snimke, koristio sam S Pen olovku da bi okinuo fotografiju, jer kada kliknete na ekran, ceo kadar zavibrira i slika ispadne mutna na tako velikim uveličanjima. S Pen je bio odličan, kliknete dugme i okinete fotografiju bez da ste dodirnuli telefon. Drugi veliki minus koji se meni ne sviđa je DeX mod kod Samsunga. Tolike godine ga usavršavaju, nadograđuju i onda u jednom trenutku dođe do toga da više nemamo podršku za DeX mod na računaru. Ja sam prosto izneverovao kada sam video. Konektujem telefon na računar, ne dešava se ništa. Rekao, zašto ovo ne radi? Probam 24 Ultra, radi normalno. Kaže, ako se i ova poruka i dalje pokazuje na ekranu, reinstalirajte drivere. I ja uzmem, reinstaliram ceo DeX mod, prikačim telefon, pop, obaveštenje, uređaj od One UI 7.0 više ne podržavaju DeX mod, već vam sugerišu da koristite Link to Windows. Neću da koristim Link to Windows, ne sviđa mi se Link to Windows. Tolike godine ste razvijali DeX mod i sad odjednom bolji vam je Microsoftov Link to Windows. Šio mu ga Đura, ali ga nije sašio, uopšte nije tačno. Dosta korisnika verovatno to neće biti primetno jer taj DeX mod neće nikad iskoristiti, ali ja ga koristim jer sve ove videoklipove montiram preko Ultra i taj DeX mod mi je dobro došao, bukvalno imam napredni računar za montiranje videoklipova umjesto da kupujem neki laptop sa 32 GB RAM-a i sa ovom i onom grafikom, uštedeo sam novac i kupio sam Ultru. Posle ovih negativnih kritika 25 Ultra treba reći i par razloga zašto bi ova Ultra opravdala nadogradnju u odnosu na starije modele 22, 23, 24 Ultra. Prvi razlog po meni je dizajn ovog telefona koji je mnogo bolji u odnosu na njegove prethodnike. Drugi veliki razlog je ekran koji je ugrađen na ovaj telefon. Po mom skromnom mišljenju ne da je 2 puta, nego je 3 puta bolji u odnosu na 24 Ultra. Treći veliki razlog je chipset koji pokreće ovaj telefon, dosta moćniji procesor u odnosu na 24 Ultra, o starijim modelima i da ne pričamo. S22 Ultra ima taj Exynos 2200 koji je bio očajan procesor, praznio bateriju, bukvalno ne može ni da se uporedi sa ovim, miljama je ispod njega. 23 Ultra nije loš, ali opet razlike su velike i upgrade je odličan ako pređete na ovaj telefon. Ono pola plusa je kamera sistem i to sam dao pola plusića za ovu ultra široku kameru koja je ipak neka nadogradnja kakva takva. Da zaključimo za kraj, da li ima razloga prelaziti na novu Ultru? Po mom mišljenju ja mislim da ima i ja ću ostati na S25 Ultra. Oni koji imaju 24 Ultra, da li će nešto propustiti ako ne kupe novu Ultru? Ja mislim da neće, 24 Ultra je odličan telefon i trajaće sigurno još dosta dugo godina. Moje je bilo samo da vam iznesem moje zaključke i one utiske koje sam stekao u testiranju ovog telefona. Ovo je bilo moje viđenje nove Ultre i ne mora svakome da se svidi. Slobodni ste da u komentarima pišete vaše mišljenje samo na lep i kreativan način. Nećemo da se vređamo i da pričamo sve i svašta. Hvala vam na gledanju, pozdrav do neke naredne recenzije i ne zaboravite like, share and subscribe. Ćao!